Golub, Neno Galić, Vuki, Ante, Rnić, Josipa Jukić. Ide, ide. Strašno smo prašna nama, idi. Od ovoliko... Imao ste gledalac? Nemam pojma, ne vidim. 170 i nešto. Ide, ide. Što se navlači. A? Malo ušli u travu.
A, kako se okrenu vode. Ovo okretanje je bilo lude, vera. Sekundu. A? Sekundu. Oba dobra. Oba dobra. Gdje si, Marine, Šušnjaru? Kućo stara. A što se okrenu, ovo nije bilo odavno ovako. Nije bilo odavno ovako da se okrenu. Čuo kako se okrenuo i vratio se. Ma nije to ono ti, čuo on čuo, on prvo ono će odili bak. Može jedan aplauz za ovakvu borbu, svaka im čast po ovakvoj vrućini. Vaš Azer Čaur za sirotinju se ne razumije toliko, ali svaka im čast. Boli li njega zadnja noga nešto? Lijeva noga. Ante! Lakši je dosta. Ovo što se vrati, ovo se ne vraća, rijetko ste. Thank you.
vešti. Šta? Sada je stavlja kurasa, krenči. Ujeda, ujeda. Gore, na, gore, ostane, hoćemo gore, odo gore. Nećemo se šišati.
Paša njemu zemlja, ovo fali njemu, pa ne ima. Učerajmo ga u rovošu. Ovo da mu je, čućemo se. Se vodi. Šta je ovo? Moj dunda koji se malo desno, Anti. Ali je dobar budač na ovaj, nema šta.
Srči ovaj snagu. Samo dole pa na prašnje. Ne vidiš od prašnje ništa. Prašina, prašina. Prašina. Golub, Neno Galić, Vuki, Ante Rnić, Josipa Jukić. Ekstra borba, ali je prašina. Ante, malo desno, Ante! Gdje spao? Ova je oni, kao si ti vaš? Šta ima, pa? Dobro. Thank you.
ma isti. Bar je sve zime. Bar je sve zime. A ja. Pet i osmi dije. Golu Neno Galić, Vuki, Ante Rnić, Vespa Jukić. Ješ dole, jara. Dobro nešto se fundi. Šta? Gdje si bile? Neće izaći iz ove rupi, da oći. Neće. Šta? No ne stedne nekad internet. Nema vezi. Volimo još jedan pljesak za ovakvu borbu. Za Rnće i Galiće svaka čast. Kako su spremili volove. Ajo, prošlije. Moramo, dole, prošlije. Prošlogodišnji pobjednik Vuki neće da pusti. Gledat ćemo i dalje. Kad se ja nauči ovako ležati i piva pojede, to je džava će natra postati. Ja bio malo na godišnju, sada polovan i taj to nešto različno. Ovo, prave zove mi, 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 reci da je volim. Moramo prašno delo. Moramo prašno delo. Ej, za dozra bilo. Bilo,
Pozdravite budućeg šampiona. Ja prašine, ljudi moji. Ja prašine, Bog te vidi. Nije nikad bilo da se ma napuče. Nije nikad prije četiri. Prije četiri, je? Pa nema veze. Prašine. Nagutao sam se prašine ko... Jeste, ali oni mogu se pravdati, mogu govoriti, ti voziš, nisi smio se, bez sjećeta se. Ja, to on meni govori, da kada ja ne mogu se. On kako ne može kod beru, ima zabran. Ja jedino mogu, vam bi zabran ugoditi. On ne rade neću. Ajde, mene zabran. I to bit će slika na ulazu. Tin, kod Bajre je bit će slika na ulazu zabrana za vrata. Za Mariju? Da. Neće mi Korine bude, ja rade moj, jedno pol sata ćemo ga držati samo ovdje. Ovdje vlasnike, volova svoje maratonce malo. Šta kažeš ti za to, a? Ne bi će bilo na zabrana live. Ja ti, morat ću jedno pol sata držati. Treba gori specijalno, kaj ispolcajati. Ako to mi se. Čim je 65 nastavno. Fino ćuš sliku, ovo šta vam pa ti... 3 godine sad ću izlaziti u 3 godine. Do 16.00 zabrana. To je sve 50-50 jara. Ja se ne bih smio tako, mada se ne kladim. Ja sam 65. Viš ti, Boga, vidiš ti za 10 godina, eh? Ma zvedi, ja sam svaka godina drugčija. A isto, ovo, vidite da je jedan. A mora digo tajnje. Kad promineš malo gore. Šta ti misliš, Tim? Ima 5 sestara, jedna nije dočekala sve. Pa eto, znači, ne. Zaključavanje, pobjeća.
Ja sedmi, najmlađi. A ona je prve godine tu ušla i tu se učekačio i... Dobro. I nisu se pokajali, pravko. Ima dva sina i čeri, sedmira unučata. Sve, hvala Bogu, nu, što se tiče svega. Moraš imati vele bolju penziju, moraš imati vele bolju kuću, ali zadovoljstvo niko ne jako je. Zadovoljstvo je najbitnije. No, je najbitnije, razumiješ. Nisi gladan, nisi žedan, a drugo kako se stigne. Loba dobra. Ne, znam, ajde. 500 eura, razumiješ, jebno ti to. A vam mi mora biti, ajde. Mora meni bak. Pa ja gažem. Ajde, ljudi, da četiri. Dica govori samo. Ja, četiri smo. I kara, banki, danas, kara Slavko, da su ti neke pare izbijali. Ja. Pa nekad dolaze, neće doći akara na tuđi račun, nego nam. Reci, bolje da dolaze vamo, ili ja moram sad. Ja, Boga, ti razumiješ. Ja, Boga, da 500 eura, mlađi. Ajde. Sigur. Dobro je, sve je dobro, znaš? E, dobro, sve je to, znam ti je reza. A i ja, ovo je vidjeti kako je tebi da je neseće i bolesti. Ma je, jo. Sve drugo je. To ne daj Bože. Vidiš, da vidiš kako ja... Dobro je. Vamo tamo ljudi koji su... Vidiš, djava koji je. Živjava, evo, pa, nije gladan. Ma je, ali nije niko. Ne moguće. Pa kakve komentare, ne mojde tu, gled. Eto, tu djava. Ne vidim. Da, možda i priježati, možda i priježati, možda i priježati. Ne. Stekla se nekako i probio se, palio se, pa neće se ovo stane i popričati, vidite. Ma da, pa što je snimljeno? Ne, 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 šta? Ja sam ti rekao, gdje je šampiona snima treću četvrtu? Aj sam pravo. Evo. Vidit će tebi kutanje mali, vidit ćeš ti. Vidit ćeš ti kutanje kad budeš pustiš tamo posa. Ovo je to čale. Šta sam ti ja rekao? Je, kru. Šta sam ti rekao ja?